Que pivo je? Bravo. Izvolite. Hvala. Šta ste vi to meni doneli? Vidjet ćete neku dekoraciju. Mnogo je lepo, samo znaš šta, ja kitim Jelku ručno pravljenim ukrasima. Sad ću da vam pokažem. Vidite kako je to lepo kad nešto napravite sami, onda to stvarno mnogo znači. Aj, jeste prelepo. Vidite. Zato sam ja mislila da prvo napravimo naše ukrase, pa da onda kitimo Jelku. Bakaljina, idem ja sad po moj sed za crtanje, tako da ja i Vuk možemo zajedno da bojimo. Odlično. Nina, a ti možeš da izrežeš kartone raznih oblika i onda da oni to ukrase. Može. Ajde, sada jedno srce. Hoćeš list? Hoćeš ti? Ajde. Stigle bojice, a? Mhm. Šta tu? Šta tu imaš? A hoćete da crtate nešto, a? Da. Stiže. Hoćemo dugmat? Da. Koliko? Tri. Deco, ili imate neke stare igračkice koje su vam dosadile, recimo neke loptice? Vuče, ili imaš ti? Možete te loptice da uvijate u tkanine, a sa 3D bojama za tkanine oslikate te nove loptice, to jest naše nove ukrase. Stigle loptice. Da vidim. Vidite šta ćemo sad. Hoćemo da stavimo neke kuglice. Evo, ukrasi su gotovi, sad možemo da počnemo sa kićenjem Jelke. Bravo.
Toliko nam je lepo ispala ova jelka da ja nešto razmišljam da i za Uskrs ukrase pravimo sad. I bombice. Može, može, bombice od jaja. Jaja na različite načine. Može. Mislim da je naša jelka spremna za Deda Mraz. A i kod vas dolazi Deda Mraz? Pa bolje bi mu bilo da dođem.